Vidi kud se jedu ne. Lepi ukusni vitamin. O ne, kakav grozan vitamin. Baš mi je drago što mi niko ne tera da ga ja pojedem. A? Viđan napad! Puca jedan! Zave super noća! Dobročinitelji! Naivni građanine, da li znate da naša radnja besplatno razvija fotografije? A? To nije radnja, nego veliki frižider. A ja i onako imam digitalnu kameru. Boli me vrat. Kolena mi pritiskaju uši. Tišina! Kakve uši, kakav vrat! Sada je najbitnije da nekako nabavimo slike svih sugrađana. Preko njih ćemo doći do njihovih podataka na internetu. Razumeš? Imaćemo sve njihove tajne. Čak i recept za tajni sirup iz palačinkarnice. Palačinkarnica... Čuje sve detalje našeg super tajnog plana! Hvataj ga! Zeko. Oh, mi džiki su spasili mog Zeku. Ljudi. Šta? Kome ti fine čike? Ta zver nas je prisluškivala dok smo kovali planove. Neko se bacio ispred zapaljenog autobusa i spasao Zeku. Šta je sa vama, ljudi? Voltare, kad se raščuje šta ćemo večeras da uradimo, svi će znati da smo zloće, a ne dobrice. Evo plana. U 10:15 isključujemo alarm. U 10:30 upadamo u banku, a iz banke samo treba da prokopamo 3 metra armiranog betona da bismo se probili u susjednu palačinkarnicu. Uskoro će njihov super tajni recept da sirup biti naš. Hteo da vam se još jednom zahvali i da vas poljubi svojom njuškicom. Dobro veče. Da li tim lopatama planirate da izgradite igralište za zeke? Šta? Ne! Slušajte vi, nisam ja ceo život vredno varao, lagao i pozajmljivao. Normalno bez pitanja da bi me sad tretirali kao heroja. Kako su skromni, baš kao beli vitez. Ure, heroji! Ama ljudi, to je obični zec! Samo smo ga podigli! Pre nego što je naišao voz! Najnovija vest! Trojici heroja Zeko Spasitelja će sutra biti uručeni ključevi grada i to će učiniti heroju penziji Beli Vitez!
zagrli ih ušanja, njih i njihove herojske lopate. Povlačenje! Boli me glava od tih obožavalaca. A šta je sad ovo? Znaci zahvalnosti naših sugrađana. Jastučić iz Dušek farme. Svinjska mast od svinjogojskog koncerna. I besplatni mobilni telefoni. Ako uzmemo petogodišnju pretplatu. Besplatne palačinke i sirup iz palačinkarnice. Ne treba nam njihov sirup. Kako ne? Ne, treba sami da ukrademo taj recept. Ne mogu da podnesem ovo. Morat ćemo da uradimo nešto očigledno zlo pred očima javnosti. Da nas više niko nikad neće smatrati za heroje. Šta ja znam, možda i nije loše dobiti ključeve grada. Ne može. Oni bi da nas pretvore baš u ono što mi preziremo. Nismo mi ni malo nalik belom vitezu. Ne! Hvataj! Čekaj malo. Šta ako im kažemo da prihvatamo ključ, ali onda spremimo zamku za njihovog voljenog penzio heroja? To nam grad nikada ne bi zaboravio, a ni oprostio. Spremimo. Zamaskirajte kofu sa blatom. Izvinite, gospodine Obezbednjakoviću, mi bismo da... Pa to su heroji. Došli ste da obiđete binu. Samo izvolite, penjite se gde god hoćete. Nemam ništa protiv. Hoćete možda da pozamite moju značku ili maršrutu limuzine? Nećete čak ni da pogledate naš sumnjivi milkshake. Čim sam ih spazila, odmah mi je bilo jasno da su to ljudi od vrline i ugleda. Vremenom ih je ceo grad zavoleo koliko i ja. Danas smo tu da ukažemo čast ovim divnim, požrtvovanim ljubiteljima životinja. Neće nas voleti toliko još dugo. Ne mogu da verujem da ću upoznati čuvenog belog viteza lično. Neće još dugo biti, Beoriđi, veruj mi na reč. Žabac, aktiviraj daljinski. Istrošile se baterije. Pa, pritisni dugme jače. Kakve veze ima koliko jako pritiskam ako baterije ne rade? Daj meni da probam. Riđi! Ups. Vidi, a vidi šta si uradio! Beli vitez! Slavi veseli kao vitez beli! Ne još, gospodine. Plan sa blatom je propao, sad moramo da primimo ključ! Pa, lepo će izgledati iznad kamina, aj, spasili smo tog zeku, zar ne? Ma nismo spasli zeku, mi smo grozni prevaranti i zloće, nećemo to da zaboravimo zbog jednog glupog ključa. Ovaj ključ otvara sva vrata u našem lepom gradu. Čak i od palačinkarnice. Ćao! Daj nam ključ! Daj nam ključ!
Sada, gospodine. Gospodine. Jeste li videli to? Spasao je belog viteza! Ura! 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 Zdravi, veseli, kao vitez! Bravo! Ne! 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 Da! Ura! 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 Svaka! Ne! Ne može, Riđi! Ne sme da ti se sviđa! Nikako! Još jedan veliki aplauz za naše heroje! Ja sam Zlikovac, pa čujete li me?